Poštovani gledaoci, dobar dan. Iako smo je svi na neki način unapred videli u Torinu, čak i prije nego što smo čuli pesme, Sara Jo je zabeležila tek drugo mesto na našem nacionalnom finalu pesma za Euroviziju 22. Iako je imala nastup koji je bio vrlo profesionalno odrađen, na neki način i očekivali smo od nje da to bude sve na visokom nivou, bila je drugačija, istakla se, međutim, ne dovoljno da bi sakupila više glasova i kod publike i kod žirija od pobednice Konstrakte, koja je jednostavno osvojila celu Srbiju putem tog instant hajpa koji se stvorio i raste, raste i dalje. Uglavnom, tako da eto, ajmo da napravimo jednu reakciju na nastup Sare Jo iz polufinala. Ona je inače druga u trendingu u Srbiji. U trendingu za muziku, sad vjerovatno i na ovom običnom, ali dobro. Ajmo da vidimo ovako, mislim, naravno video sam i ovdje, ovo je neka polu reakcija i tako da kažem. Tako da ajmo da pustimo Saru Jo i muškarčinu, pa ćemo kasnije malo da komentarišemo. Ovo je jedan fizički vrlo zahtevan položaj. Svaka čast što može da peva bez greške u ovom položaju. Efektno kreće. Da, ovaj deo bi bio interesantan vrlo na Euroviziji. Tverkovanje. Da malo bi... Možda su mogli malo veći ovaj krug da mi naprave. Sve mi djeluje da će da pukne glavu u svakom trenutku. Može se i to dešavalo na probama. Evo, očekivano da će imati izuzetno zahtjevnu koreografiju koju zna, naravno da zna da iznese na top nivou. Iskreno mi se kostim ne sviđa. Fascinantno je što ne gubi vazduh ni u jednom trenutku. Pa da, s ovim nastupom bi pobedila vjerovatno na svakoj prošloj Beoviziji. Mislim da smo ove godine imali nekoliko pesama za izvoz za prošle godine. Da, evo sad, akrobatika u ovom delu. Da, i sad se čeka eksplozija ona. E, ovaj deo je brutalan, ovaj deo baš... Onako, eksplozija, to sam i u onoj prvoj reakciji rekao. Da će ova završnica biti efektna, evo gotovo je. Uglavnom, razumem, naravno, sigurno nije prijatno što nije pobedila, a svakako je donela nešto inovativno. Sad meni lično, ajde, ovako, ako gledamo po ličnom ukusu, imao sam ja definitivno neke druge favorite. Ali pesma je bila konkurentna i tu nema nikakve dileme, znači isto je bila onako ne rizična koliko je Konstrakta bila rizična, ali i tekako i ovo rizik. A ja kad kažem za Euroviziju rizik, to je po meni najveća pohvala, jel tako? Uglavnom, ona je sakupila više glasova nego Hurricane 2020. iako je bila druga, znači Konstrakta je osvojila 44.000 glasova, Sara je oko 21.000. Tako da, ja se nadam da će doći, da će opet pokušati. Svakako, cijela njena karijera u suštini deluje nekako da ide u tom smeru Eurovizije. Ima zaista ozbiljno iskustvo samih tih scenskih nastupa i mislim da jednostavno da će se prijaviti ponovo. Sad ne znam da li baš sljedeće godine, ali očekujem je, nema nikakve dileme. I pa eto, čitava ovogodišnja priča ima jedan baš ovako lep kraj što se tiče naše nacionalne selekcije, jer na kraju čak i ovi favoriti koji su očekivali da odu na Euroviziju, Sara, Zorija, Angelina, ajde, jedino Aca Lukastu nije baš džentlmenski prihvatio, ali svi su jednostavno i čestitali Konstrakti i rekli jednostavno da je to odluka tog trenutka i da, da,
znaš, ono, nema uopšte neke sujete prema samoj konstrakti. Sad, da je neko od njih pobedio, pa možda ovako, svi su već popularni, međusobno konkurencija, kako bi to bilo, ne znam, ali na kraju se čitav festival raščivijao u najlepšoj mogućoj atmosferi i to mi je baš drago. Tako da, eto, što se tiče Sare, nadam se da će se ponovo prijaviti. Pesma jeste i vrlo interesantna pesma. Kažem, imao sam ja lično neke druge favorite, ali ovo bi bilo zapaženo sigurno na Euroviziji. Sad, što se tiče rezultata, ne znam kako bi to sad ovako prošlo, da li bi kao možda neke druge pesme ovog tipa završavali, ne znam, u prošle godine Kipar, to mi je palo na pamet, sa isto izuzetno zahtevnim nastupom, ali ova pesma je ujedno i mistična, onako dramatična je malo i tako dalje, nije onaj klasični pop, tako da mislim da je iz tog ugla to rizik koji bi se onako isplatio, verujem da bi se isplatilo, ali dobra, eto, ne treba se priča o stvarima koje nećemo saznati. Uglavnom, eto, to bi bilo to. To bi bilo to, nadam se da će Sara, evo kažem, prijaviti se ponovo neke od narednih godina i verujem na kraju da će to sve biti kako treba, a ove godine naravno puna podrška za našu predstavnicu Konstraktu, tako da to bi bilo to. Pa se čujemo, pozdrav!